pridružujem po svojoj želji i volji da me prozivam. Poetese i pesnice. Izvolite, izvolite. Dobrodošli. Aplauz molim. Naro Kobrenja. Dobro večer, dragi prijatelji, ja sam Miloš Prelić i evo, pročitat ću nešto što ne možete nađati tamo u biserima. Zora rana, rosna trava, bela haljina, ona bosa po livadi, traga ostavlja. Zora ruvina, kosa buvina, lice anđela, vetrić pirka haljinom bi da se pojede. Zora plavi, pogled mami, njeno poprsje, livade joj malo bilo, hodak iz klasije, dan osviće, a ja moram kući kretati, u sećanjima karima, šta i ostati. I na kraju ide refren. Pamti travo rosna, cvetna zelena, pamti njena stopala, gola kolena. Pamti travo rosna, šta si gledala, kad ne bude više tu, da bi pričala. Hvala vam.